Članovi posmatračke misije za praćenje izbora za Bošnječko nacionalno vijeće u Sanđečkim opštinama koju je formirala nevladina organizacija Akademska inicijativa Forum 10 bilježe dvije, kako kažu, činjenice koje bez obzira ne narušavaju izborni proces. Evidentirali smo nekoliko desetina slučajeva birača koji su u prethodnom periodu upisani u poseban birački spisak, ali ih prilikom glasanja nema u posebnom biračkom spisku, tako da je tim biračima onemogućeno ovaj glasanje, što je to na određena na određenim ovaj biračkim mestima izazvalo negodovanje, jer im se uskraćuje pravo pravo glasanja, I sa druge strane evidenta je još jedna stvar, a to je da su uh, neki birači koji uh, tradicionalno na određenim biračkim mestima izvršavaju svoju ovaj uh, obavezu glasanja, ovog puta su premešteni uh, sa sa tih biračkih mesta gde tradicionalno glasaju i odprilike su na primer uh, prebačeni u nekim selskim sredinama što je to takođe izazvalo određeno negodovanje kod kod birača to govori otprilike o tome da je taj poseban birački spisak malo malo neuređen ko snosi odgovornost za za ovaj e, uređenje posebnog biračkog spiska treba da da povede računa o tome jer to zaista izaziva odgovarajuću nelagodu kod kod birača